Sjećate se da smo u prošloj epizodi videli Instagram objavu predsjednika Vučića u kojoj najavljuje teške dane koji nas očekuju. E, jeste to. Teški dani pred Srbijom, narednih dana upoznaće nas sa svim izazovima, borit ćemo se, pobedit će Srbija i dve srpske zastave na kraju, što znači ili da ćemo se ono baš boriti, ili da predsjednik ima debele prste, a ono pipavo ne može dobro da... I rekao bi čovek, to je to, kao i svaki put do sad, bude najava teških dana i nikad ne saznamo šta je u pitanju. Aj, brate, to je Instagram. Teški dani, okej, scrolluješ dalje. Pa biznis savjet, pa motivacijena poruka, pa fitness instruktorka, pa podcast mudrost, pa Jokić triple-double i već si zaboravio na ono gore teške dane. Ali predsjednik je čovek od reči, kad nešto kaže da će da uradi, on to uglavnom i uradi. Ponekad. Pre nekoliko dana, ne želeći da hitrom i hitnom reakcijom proizvedem bilo kakve negativne posljedice po političku budućnost naše zemlje, rekao sam da se nalazimo u izuzetno teškoj političkoj situaciji. Eto, vidite, predsjednik namerno nije hteo da nam odmah hitno i hitro saopšti o čemu se radi, da ne bi ugrozio budućnost zemlje. Ali kad je prošlo ono prvo hitno i hitro, sad kad smo spremni, izvolite predsjedniče, živi nismo, koji su to teški dani i kad tačno kreće teškoća? Da uklopimo prosto sa drugim obavezama. Samo da ne pada na crveno slovo. Vidjet ćete, kroz sve što ću da govorim, vidjet ćete da je reč o jednom sveukupnom pritisku na Republiku Srbiju, na srpski narod. Da, to ste nam već najavili na Instagramu, da ćete nam pričati, pa nam evo sad i uživo najavljujete da ćete to pričati. Izvolite, predsjedniče, pričajte nam. Brate, pažnja sad na ovo. Ja ne smijem da vam pričam šta se u Briselu događa. Ne zato što kod nas postoji strah od transparentnosti, nego me sramota da vam to govorim. Čekaj bre, ovo je kao kad ti neko kaže, obrati pažnju, znaš šta je ovaj rekao za tebe? U stvari ne mogu da ti kažem, ali ne zato što ne smijem, nego me sramota. Pa onda nemoj ništa ni da mi spominješ. Obraćam bre ovde pažnju već 5 dana. Znate koliko mi je pažnja obraćena? Ja imam i beleške ovde, koje sam poneo sa sobom. Lično sam ih sastavio. Veoma su precizne, ja sam izuzetno precizan, odgovoran i ozbiljan čovek. Aha, tu smo. Pa šta to predsjedniče piše u tim perfektnim beleškama? Najsavršenim, preciznim i odgovornim beleškama od kako se hvataju beleške. Evo ga osjećam sad će, samo što nije. Vi da znate, mi smo sve ove činjenice, mi pravimo sad velike fajlove. Ovo će sve da uđe u istoriju. Ništa ovo neće ostati sakriveno. Mi ćemo sve ovo na svim stranim jezicima da dostavimo svima u Evropi, Americi, svuda, na svakom mestu. Idi, veliki fajlovi za istoriju. Kao neko zipovano Vučićevo jevanđelje. Pa je li ima bar u tim vašim istorijskim fajlovima nešto o teškim danima? Ljudi, u meni se polako rađa crv sumnje. Počinjem da mislim da mi na ovoj konferenciji nećemo ništa saznati o teškoj situaciji koja nas čeka. I malo sad već brinem. Mislim, brinem da sam džabe brinuo. Ja sad ne znam, možda će... Kad je u oktobru ovaj BRICS-ov summit, je li? U oktobru, da. A i Ivica zna to. Marko ne zna ništa o tome, ali Ivica zna. To je njegov teren. Ko zna, možda neka nova vlada dobije poziv za tako nešto. Možda donesu drugačiju odluku da vode politiku u odnosu na ono što sam ja do sada zastupao. Ja sam pozvan. Mene zvali. Nisam te ja tako razumao. Gde mene nađeš? Kao specijalni gost sam pozvan. Hvala im na pozivu. A to su tebe Ivice obavestili? Ha, dobro. Ivicu su obavestili. Znao sam da su to tvoji, inače bi me Tanja obavestila. Dobro. Ljudi, u odnosu na to koliko je teška situacija, deluje mi da se vi, predsjedniče, fino zabavljate. Znači, da rezimiramo. Što bi se reklo da napravimo taj jedan veliki fajl za istoriju? Najavio na Instagramu nikad teže dane i najavio da će da otkrije šta je to što nas čeka. I mi sve čekali napeto. Okupio celu vladu. Marka Đurića pozvao iz Amerike, čovek čak potego. I što je najgore, ove dve gospođe se izlomiše žene da znakovnim jezikom dočaraju sve predsjedničke digresije, spinove, izmišljene dijaloge, da bi ljudi sa oštećenim sluhom saznali koja nas to katastrofa čeka. Toliko je trajala konferencija da su žene 2 puta morale da se zamene i ništa. Evo već imate bez veze ove vredne žene, predsjedniče. Evo, sledeći put, kad bude nešto ovako teško, ja ću da prevodim. Ajmo!
Ide radnja. Želim da vam ukažem na najnovije podatke koji su veoma važni, koji su dobri, konačno i neke dobre vesti, izuzetno dobre vesti. Naša flash procena februarskog bruto domaćeg proizvoda je rast od 5,9%. To je 0,8% procentnih poena bolje od onoga što smo očekivali. To znači da u prva dva meseca je prosečan rast 4,9 do 5%, da će biti 4,3%, što je za 0,4 do 0,5 više od originalnog plana, što znači da idemo preko 3,5. Slobodno možete pustiti da ljudi vide, i ljudi ne znaju inače šta znači Expo i nismo dovoljno objasnili. Ja sam video, radili smo nekako, razgovarali sa ljudima, radili smo istraživanje, ljudi ne znaju da mi tu pravimo akvatik centar. Kada ljudi kažu koliko nije bazen izgrađen, sad će biti izgrađen najmoderniji akvatik centar uz Budimpeštanski u celoj Evropi. Dakle, tu će biti bazeni, više bazena za sve sportove u vodi onog. Ja sad ne znam, od vaterpolo, plivanje, ima ono umetničko, ritmičko plivanje, kako već, za sve to, sve moguće, za treninge, za... I to bi bilo otprilike to kad je reč o teškim danima. Ipak, nemojte još ljudi da se opuštate, kako se bliže izbori, bit će još najava teških i najtežih dana. A svi vi koji isključite ton čim ugledate ovog najavljivača teških dana, tako reći apokalips majstora, evo i kratkog objašnjenja šta smo upravo čuli. Dakle, teški dani propo već 150. put.